Gost Insajda, Tijana Bogićević, devojka koju ste sigurno zapazili na koncertima Vlada Georgijeva. Ova simpatična novosađanka već 4 godine sarađuje sa Vladom, a najnovija informacija je da će uskoro izbaciti solo album. Da li to znači prestanak saradnje sa bendom Vlada Georgijeva? Saznaćete ukoliko ostanete sa mnom. Kako izgleda parkirati se u Beogradu? Molim. Pa dobro je parkirati se kad nađeš do mesto. Dobro, konačno si se preselila iz Novog Sada, je to velika promena ono kao za tebe? Ja sam u Beogradu bila generalno non stop, ali uhvatila me neka depresija sa 2 dana. Došla sam u ponedeljak, koji je danas četvrtak, došla sam u ponedeljak i kao po ceo dan sam kući, kao sređujem tamo i sve nešto. Joj, ne znam šta bi od sebe, valjda treba se naviknem. Dobro je. Dobro, navići ćeš se. Neizbežno su mi nekako pitanja o Vladi, s obzirom da je on čovek koji je na neki način jeli, tebe doveo, u stvari tek ćete dovesti u prvi plan, ili mogu tako to da kažem? Da. Pa pričaj mi nešto tamo. Ja čekaj, moramo da se ozbiljimo. Ne, nego maskara mi se nešto razliva, pa onda ne mogu da se koncentriš. Pa počelo je sve kad sam ja počela snimati band, 2001. kad je izdao prvi CD. To jest, upoznali smo se na moru, znači ja sam pevala u nekom lokalu, bla bla, on je došao. Dobro, čuo. Dobro, jesi pre toga bila obožavateljka Vlade Georgijeva? Pa ne, zato što on tad nije imao CD. Mm-hmm. Imao je najbrže života, nemoj tako blizu. Mislim, naravno sam ga cenila i to bilo mi je kad me pozvao da pevam u bendu, to je meni bilo jao, wow. Ali ništa u smislu, jao, ja sad sam obožavateljka, pa kao ne. To je ono kao profesionalno, striktno. Dobro, a kako se slažeš sa ostalim ljudima iz benda? Nikako, svi su mi odvratni. Kad im bude mama pustila. Pogotovo ove 2 što pevaju sa mnom. Šalim se. Super, ma ne, znaš šta, mi nismo klasičan band, kao sad Vlado je zvezda, mi smo band i to je sad čisto zbog posla. Znači mi smo svi stvarno drugari i stvarno se svi družimo koliko možemo privatno i generalno momci iz benda, ja sam eto tu najduže, ja i Srđan Lučić. Srđan Lučić i ja. smo tu najduže, što znači da sam ja bila i u prvoj postavi kad je bio neki drugi band, pa sam bila sama prateći vokal, pa sam onda imala jednu koleginicu, pa onda 2, pa onda jedna otišla, pa se došla nova. I onda generalno super se svi družimo, a momci iz benda su pre svirali često zajedno. Posetioci Vladinih koncerata dobro znaju da je Tijana snimala duete i sa Nigorom, a to zvuči ovako. Zbog izuzetnih vokalnih sposobnosti i saradnje sa bendom koja traje već 4 godine, Tijana je omiljeni lik gotovo svih Vladinih obožavalaca. Ti znaš da si i miljenica Vladine publike, to znaš? Ja to ne znam. Ja ti kažem. Šalim se, pa možda zato što su već navikli da kad god dođu na koncert vide mene. Verovatno zbog toga. Znaš kako te komentarišu na forumu? Kako? Pa mnogo te vole. Jo. Znači, voleći ti kad budeš izdala svoj album Prvenac, ali aj prvo da pričamo o tvom bendu, znači o tvojim nastupima bez Vlade, pa ćemo onda da pomenemo album. Pa dobro, generalno ja imam bend, bend se zove Šaneine, i tu smo, meni je jako smiješno bilo, jedno smo u Kruševcu nastupali, sad skoro, i kad smo došli, bio je plakat kao Šaneine i dole prateći bend Vlade Georgijeva. A na televiziji je kao išla reklama sa sve pesmom, nisam ljubav, i ja, ono, isekli su mene te 2 sekunde i kao, i kao, i meni sad gaz, mislim, super je momak, je ekstra i super nam je bilo i u Kruševcu publika strava, ali to meni, on meni se oduševljen, znači, mi smo onda stavili smo onaj deo, a ja kao, ja, čoveče, kao super, kao sad ljudi znaju ko sam ja, ali generalno u bendu ima ko svira sa Vladom, samo nas troje. Basista i bubnjar nisu, nego Baki klavijaturista i Branko Koprivica gitarista i ja. Dobre. Tako da ono, povezuju nas kao a prateći bend, pa sad ljudi očekuju da ćemo mi da pevamo Vladine pesme na svirkama. Ja kao, šta, ne pevate? Ne pevamo. Pa ne, ja, mi smo klubski bend, tako da mi sviramo obrade, stranu muziku isključivo i to ono kao 80-te i tako hitovi. Dobro, sad ono pitanje, jel snimaš album konačno? Pa ja sam se preselila iz nekoliko razloga, a to je da snimim album, šalim se, nije zbog toga, nisam zbog toga preselila, ali generalno mi je lakše i naravno da ću to da uradim, ali ništa, ja o tome baš i ne pričam mnogo, jer ne znam kad šta, samo, znači Vlado će sve to raditi. Znači on će biti izvršni producent? Da.
Da. A kad budeš snimila album, odlaziš iz benda Vlade Georgijeva ili kako? Pa znaš šta, ja nekako, ja ne znam kako će to sve da ide, ali ja ću da ostanem što duže. Meni je to super.